reći, velika promocija, album koji je stvarno već sada uveliko i u trendingu, mnoge pesme, Zamena za bol. Dugo smo čekali na nešto ovako, mislim da je stvarno drugačije od svega što si do sada pravio. I ajde da krenemo od samog naziva Zamena za bol. Šta se tu dešava? Pa dešava se zato što je meni to nekako bio najlogičniji naziv albuma od svih pesama koje imam, jer je kao Zamenu za bol imamo svi u svim oblicima, sad nekome je to neka zdrava varijanta, uglavnom je neka kao nezdrava, ali svi smo se sa tim nekada u životu susreli i prosto nisam i na tako neku tabu temu možda hteo kao da ćutim, hteo sam kao da izgovorim, jer je svi jako često konzumiramo neku Zamenu za bol. Album, ja sam dugo godina unazad dobio pitanja kao kad će prvi album, kad će prvi album. Ja nisam želeo da ga radim dok ne osetim da sam, što se tiče kreative, što se tiče produkcije, što se tiče na kraju krajeva i financija, dovoljno kao zreo i stabilan da to mogu da iznesem na način na koji želim. Sad je bio moment posle 4 godine da se desi taj prvi studijski album, desio se. I jako mi se sviđa koncept rada na tako nekom formatu kao što je album ili kao što su trilogije, EP-evi ili šta god tome slično. Tako da sigurno nije poslednji, bit će ih još. Mogu da kažem da sam dok sam spremao ovaj album čak spremio i nekih 3-4-5 pesama za neki možda sledeći. Ali ajde, o tom potom sad pričamo o ovome. Tako da se o svemu onako razvilo mi je kreativu, uopšte se nisam iscrpeo. Čak sam dobio neku novu inspiraciju i onako sam nekako, osjećam se restartovano što se tiče stvaralaštva. A mogu da kažem da si ujedno i možda malo zreliji? Ovo mi deluje i ovaj album i cijela ova priča kao da je to neko novo tvoje poglavlje. Pa moguće, mislim, znaš kako, ja ne kupujem pesme, ja ih učestvujem u stvaranju svake svoje pesme. Nijedno pesmu s albuma nisam kupio, tako da mora, mislim, ceo projekat mene nekako ja nosim. Tako da normalno je možda da se to oseti jer sam ja stub svega toga, kičma svega toga i onda se možda to i oseti jer prosto odrastam i kao ne mogu sada radim isto što sam radio pre 4 godine, ali mislim da je ta neka komercijalna crta uvek nekako prevagne kod mene i da je to nekako srž mene i uvek to nekako bude ispraćeno i dobro prođe. To je moje neko shvatanje mene. Pravo ti kažem, nisam, radio sam ga onako da se pokažem u što više žanrova i što se kaže fazona i kao onako sam ga radio malo strateški u smislu hteo sam da stavim na taj album neke pesme koje znam da ne bi izbacio kao singlove, nego u kontekstu albuma imaju kao neku poentu i onda sam ih stavio tu. Tako da sam to gledao kao neki malo širi prostor da se više iskažem. Eto, tako sam posmatrao to. A bilo saradnika, kome si puštao još pesme? Da li su prijatelji ili si ljubomorno onako čuvao i svima rekao slušat ćete kad ne dođe? Ne, puštao sam bliskim prijateljima, ali puštao, nisam slao. Tako da, znači. Velika razlika. Eto, da. Puštao sam im, ali nisam slao. Pitala bi li neki komentari da ti neko nešto rekao? Ovo je top ili možda ne da staviš tu neku... Pa ne, ja uvek kad puštam tako ljudima, pogotovo koji nisu iz sveta muzike, onako analitički pristupam tom puštanju i onda sam shvatio kroz puštanje da sam postigao to što sam hteo, a to je da niko nije imao, kad su mi pričali koje pesme su im favoriti, niko nije imao istu listu favorita i onda mi je to bilo zapravo to nešto što sam hteo da postignem, da ima za svakoga po nešto, a da je sve to neki deo mene i da ja budem, da mogu da stanem iza svega što se nekome svidi, pošto su kao, publika mi je dosta široka i radim na tome da bude još šira i da ima kao za svaku sferu društva po neka pesma i kao tome je bio. Je li čije mišljenje uticalo ili je tvoja odluka, na primjer, poslednja kada je... Ja sam mnogo intuitivan što se tiče toga i ja poslušam druge savete, ali jako često odlučim po sebi, iako se možda to kosi sa tuđim mišljenjem. Tako da, rekao bih da je na kraju odluka na mene, da. Sa mnogim kolegama si sarađivao, kim ti je bilo najteže? Sa svima mi je bilo lako, tako sam ljudi i birao. Tako da, nisam imao poteškoće što se tiče saradnji. Hteo sam još ljudi da ubacim na album, ali onda sam shvatio kao
postoji život i posle albuma i onda nisam hteo sve što sam želeo da stavim u ovaj album, nego da sačuvam nešto. Tipa, verovatno bi se desio duet sa Teom Tirović da ja nisam gostovao recimo s njom na albumu pre par meseci i onda je nekako mnogo to blizu i bespotrebno da se dogodi sad i na mom. Eto, primjera radi, ali kad bude došao sljedeći album, sigurno će da bude više iznenađenja. U ovom slučaju mi je bilo dosta onako prijatno da radim sa ljudima koji su mi provereni. Eto, s Rastom do sada nisam radio. To je onako kao neka prva saradnja, ali kažem ti, na sljedećim izdanjima će biti još gostiju, sigurno. Kako si ti za saradnju, šta kažem? Pa nije, mislim, kao, ja mislim da sam lagan i kao nema, stvarno sam gostovao mnogim ljudima na albumima iz mnogih žanrova, tako da mislim da sam prilagodljiv, ali sad nije na meni da ja to... A gde crpiš inspiraciju? Omenuo si da stvaraš pesme, da učestvuješ u svemu tome. Gde je najčešće? Pa ja mislim da se sa inspiracijom rodiš. Moja inspiracija je, mislim, i stvarala što celo mi je kao dosta komercijalno i onda prosto sam nekako uvek u momentu u kom živim. Nemam... Kad stvaram, nisam neki veliki sanjar u smislu da sad izmišljam neku toplu vodu i to. Volim da stvaram i da pričam o temama koje su trenutno aktuelne i onda nekako mi inspiracija, imam osjećaj da ću je imati, dokle god da je trošim, da ću imati još više nekako, eto, tako to. Da li ćeš nas iznenaditi na ovom albumu, nečem što nisi ti bio u prethodnom? Pa ima, Zamena za bolje pesma koju nisam imao, opet i pesma sa Savnjom, iako je treći naš duet, je totalno neki novi pravac i neki novi zvuk. Evo sad se me uhvatila, ne znam, koji je dan danas je tip pesme koju nisam imao. Tako da, mislim da svakako ima nečeg novog, nije uopšte album da je kao čuto, čak šta više mislim da je kontra od toga. Singlovi su mi, ajde da tako kažem, laki, da kažem, to, mislim, ja trenutno imam u šteku, što se kaže, demoa, da mogu i single da izbacim jednomesečno, naredne tri godine, ali koncept na albumu je složeniji i nekako me, žargonski rečeno, radi da to pakujem tako u neku formu. To je ono što sam rekao na početku intervjua, da sigurno nije daleko od toga da je posljednji, ali... Vrlo brzo ću početi da radim na nekom novom, da u nekoj bliskoj budućnosti koja je razumna za album, znači ne par meseci, nego možda za dve godine, recimo, ću da izbacim sigurno još jedan. A umeđu vremenu će biti singlova. Ali imaš omiljenu pesmu na ovom albumu? Nemam, to mi još mi je rano to, da ne znam, trenutno mi je u konfuziji ovaj mozak. I postoji lepša polovina kod tebe sada u životu, priča se da ima. Jel ti je lepo, jesi zaljubljen ili... Pa dobro, bilo je i do sad mnogo, ali ja tu taj privatni život ne komercijalizujem i to mi je možda ono najveći, kod sebe smatram jedan od najvećih uspeha u karijeri, što sam uspeo fokus da ostavim na muzici, da tu nema nekog... privatnog života. Da, sad tu porodica, vamo tamo, kad sam se, da li sam s ovim, da li sam, mislim, ne znam, to mi nekako ne odgovara mi prirodi i onda mi je... Ali fanove interes. A sigurno ti je neko iz privatnog života pomoći? Interesuje ih i muzika i dalje više nego da li imam devojku ili nema. Oko stylinga, ali izgledaš fenomenalno. Da, Jelena Đokić u saradnji sa Milošim Đokićem su radili na ovome i meni se ideja svidela. Ja sam eto taj lik koji uvijek pristane na te neke pomerene stvari. Iz toga je ovo izašlo. Ali kako reaguješ na komentare? Ti stvarno, što se tiče stylinga sada, ne pričamo o muzici, stvarno umeš da izneseš razne kreacije koji ti dobro stoje, ali često se tu vidimo i neke negativne komentare. Kako se sa tim onda nosiš? Pa dobro, negativni komentari su uvek, ja znam kad ne bi bilo negativnih komentara. Da sam ja sad obukao ovdje normalno odelo i da je normalna frizura i to ne bi kao ništa izazvalo. Ali mislim da je moja uloga da ja budem taj koji će to malo nešto da menja i da pomeri. A svako pomeranje trpi te negativne komentare na koje sam ja davno postao otporan. Tako da mene to zabavlja i jedva čekam recimo ovu Twitter zajednicu da čitam sutra. Tako da. Ja bih htjela da malo kida namerno, želim da stavim koji se zove komentari. Da, volim da... Da, volim da iznerviram, što se kaže, da. Kažem ti, ja nikad ne bi obukao nešto za što mislim da ne treba da obučem, to svakako, ali da volim da provociram, volim.
i da ne trpim monotoniju, ne trpim. Tako da to ti je fuzija raznih nekih stavova, nije samo... Izvini, moram da te pitam, pored tebe, od mladih izvođača, ko se dobro oblači? Znači, ne pričamo o nekim starijim generacijama. Elena, Senida... Muško, izvini, ja nisam. Aha, muško. Pa pazi, zavisi s čim lupam. Svako se oblači, ja mislim, okej, dobro u skladu sa svojom muzikom. Ja nekako pokušam da pravim neku blagu tranziciju ka nečemu drugom, ali ne želim da pravim nagle pokret i to radim onako stepenasto. Tako da nemam nekog da kažem kao ovo je baš loše, ovo je baš dobro. Svako je u svom nekom vajbu i svako treba da bude svoj, to je najbitnije, nije sad bitno da se upoređujemo, nego da svako to iznosi na svoj neki način. Da. Ja pitala te malo pre koleginice, ali nekom je posvećeno ni Harisu Džinoviću. Šta? Ko je kriv što je davao u pesmi? Jao, mi smo to napisali bukvalno možda tipa jako blizu tog tad kad je on to izjavio i mi smo se zalepili za taj demo i bili smo u fazonu Maje za Harisa jedna nek ide. Tako da nije ništa kao nešto da provociramo bilo šta. Znači, nosi jako dobre pesme, uspešne pesme. Da li se plašiš da ovaj album ne prolazi kao tvoje uspešne pesme? Pa nikad se nisam plašio. Mislim, ono, kao očigledno, znam šta radim čim sam posle 4 godine i dalje tu na vrhu, tako da nekako, evo, dok me ti nisi sad ovo pitao, nisam ni razmišljao o tome. Tako da, proći će kako treba da prođe, nije ništa strašno. Meni je najlakše i najviše volim da stvaram pesme, tako da... Koja je tvoja zamena za bol? Tvoja? Pa piće, najveća. Da, to mi je porok broj jedan, to otvoreno pričam jer prosto što ne bi. Alon si izbacio danas u 2, ako se ne vrame. Da li te neko od kolega pozvao i Mnogo kolega i mnogo ljudi generalno, ali meni je danas, ja sam izašao iz kuće jutros u 9:30 i nisam išao kući više ponovo, išao sam, vidjet ćete svašta nešto smo radili, tako da nisam stigao svima da odgovorim i nisam, ne znam sad ti kažem ko mi je sve pustio poruku, ali video sam, mislim, stvarno mnogo ljudi i na Instagramu i na WhatsAppu i sutra je dan za odgovaranje na poruke. Kako je tvoj odnos sa JK trenutno? Videli smo da si donirao novac na njenom lajku sa bakom prase, da. Pa da li je to možda zbog njenog atraktivnog... Pa ne, mislim, ne, mislim, donacija je svakako zbog toga gde ide ta donacija. A što se tiče JK, mislim, mi smo imali taj neki kao mini beef, šta god, kako god da se to nazove. Ali meni je to bila zabava, znaš, barem s moje strane, s njene strane su bile malo teže reči i s moje strane ne. Tako da ja lično protiv nje nemam ništa protiv, meni je sve to zabava i live mi je bio zabavan. Tako da kao eto, donirao sam jer je humana stvar, a eto samo sam ispratio to jer sam, mislim, i sa Bogdanom sam dobar i kao eto, čisto podrška svemu tome i bravo što su takvu neku komercijalnu stvar pretvorili u humanitarnu. Razmišljam, imam dva dueta sa nemačkim izvođačima koji treba da izađu krajem ove godine ili početkom ili u prvoj polovini sledeće. Tako da to isto nešto, ja nisam lik koji žuri, ja to sve kao radim polako. To će se možda desiti, možda ne, te neke duetske pesme sa evropskim izvođačima su u pripremi, jedna je čak i gotova sa spotom, to čekamo da izađe. Tako da, biće, ali sad da baš mogu da izgovorim, biće karijera kao internacionalna, ne znam, ali eto, ja volim muziku da stvaram i to mi isto zanimljivo što kada se uđe u studio s nekim ko nije s ovog ogromnog područja i ko ima skroz totalno drugačiji pristup muzici, to mi isto zanimljivo, tako da ja sve to radim iz zabave i onda kao iz toga izađe nešto dobro. A čuje on cijel album, da, on je u fazonu, njemu je Vagabundo favorit. To će mu rad i on reći kad dođe. Filar je nedavno izjavio kako će se rado odazvati na Vojni rok, pa što je sa tom, da li si ti spreman na taj korak? Pa ja nisam spreman na taj korak zbog posla, iskreno. I nije nešto što je meni kao primamljivo, pre svega zato što mene privlači oružje kao takvo, recimo, ali... Pa ajde, šta će biti u daljoj budućnosti, ko zna, nije mi problem ni da odem. Fizički mi to kao ne pada teško, samo
da je neka, da je nešto što ja volim i da bi se dobrovoljno prijavio, ne bi. Sanja me nagovara na to, Ja, ona je fanatik za, za Euroviziju, ja nisam neki, preterani, ali nije kao da bežim od toga, samo mi, prosto nije mi tu nekako ispred, nešto mi je sa strane, što bi možda i bilo dobro. Mislim da bi imao, da bi mogu da imam koncept koji bi tamo imao dobru prolaznost, ali ajde vidjet ćemo u budućnosti, sljedeće godine ne, sigurno, zbog nekih planova koje imam, ali možda negde u budućnosti se i dogodi, eto, ajde vidjet ćemo. Šta znam. Šta bi Jelena rekla na tvoj outfit večeras? Jelena Karleuša? Da. Pa ne znam, pitajte, evo, neki javi. A šta je najbolje kad ima već kodnog outfita? Da, bit će da je ogrlica. Koja je priča s ogrlicom, od čega je priča? Ma, nebitno, kad ste me već pitali, eto, kao, verovatno je to, da, mislim, sigurno. Pa satove ne toliko, satovi me nešto, nisu mi nešto privlačni, ali nakit da, nakit mi je zanimljiv, u, u to volim da, da izdvojim kao neku veću sumu, i to, to bi ti bio odgovor.